može posle toga. Može, može. Samo ćemo malo skvasiti kosu da se bolje uvije. Malo da bi mi suho. Naravno. Naravno. Ništa. Znači haljinice, mašnice, punđice. Imala je na jednom trenutku je imala gumene čizme kad je mokro vani. Ko bi te šape prao svaki dan? Mislim, realno, gumene čizme obučeš. Mislim, ona je to stalno realno sazuvala. Nije znala da hode u to. Ali izvede me kad je kiša, razumiješ, i ono bijelo krzno više nije bijelo. Džabe, koliko god izbjeljivaš, kad svaki dan kvasi po par puta izađe dnevno vani, ne može. Uđe, uskoči u blato, znaš kakvi su. I onda je imala gumene čizme, kišnu kabanicu, sve živo. Mada nije htjela to da nosi, nerviralo je. Ali eto, kad je kiša, brate, što da radim, moram da je obučem nekako nešto. Tako da, jedan dan ću ponovno da imam maltezera i boa. Mašnice sve, obavezno, roze. Punđica i, da, roze. Pa da, roze, naravno, mašnice. Naravno. Sad pričam, jesam te pričam... Sviđa mi se što smo u zadruzi svi isti. Svi neke iste navike imamo. Razumeš? Ne vide se, ne mogu da te vidim da slušaš Vivaldija, da sviraš violinu. Ja bi odmah napravio neku, razumeš? Vidimo se. To je sve stvarno jako lepo. Ajde. Eto. Sigurno ljepše je od ovih splavova. Tačno. Pa ja vjerujem, pogotovo kad ti tako kažeš. I neće ići više na splavove, Matija, 100%. I... Ozmijem. Da. Ajde, prosvjetila se. Neće više, neće više. Promenila ga je ljubav. Da. I neće se više, neće izlaziti s tim devojkama. Možda eventualno prema sebi. U smislu da je malo sebe više zavolio posle prve zadruge. Daj sad posle druženja s Anđelom treba se družiš sa nekom splavarušom, brati. Ne ide. Ako nem ti se kao crno ispod nokta. Divno! Jel da? Ti si mi očišćenje duše i uma. Pa dobro, šta da ti kažem, drago mi. Jao, Bože, ajde, okej, okay, pa dobro. A sprdajte se na moj račun, ja se ne ljutim. Ja sam sama sprdala svoj račun. Ne mislim. Znam da je tako. Eto, šta da ti kažem. Dovešću vas u Herceg Novi, tražite dolje te vaše ribe. Ja sam zauzet, trenutno. Dobro, izvini, doletit ćemo da vidim. Tebi sam obećala da ideš dolje da ti nađem neku ribu, realno. No. Verujem da ti imaš širok spektar drugarica. Da. Nemam uopšte. Stvarno nemam. Znam. Da. Ali ima dosta djevojaka koje zna. To sam baš i htio da kažem. Da, znam. Nije došao ovo, ne kapiraju ljudi kad sam ironičan. Znači, dobro prikrivam to. Skapirala sam, ne brini. Verovatno je našla još jednu takvu sličnu, ova samo svira harf. Od prilike. Da. Ali ima dosta njih koje znam, s kojima sam okej, okay, tako da. O, okej okay ste, ali... Okej okay ste, nikad, ali... Nikad, bye, bye. Ni čao. Imaju jednu u društvu kojim priča dogodovština kad izlazi s momcem. E, kao, to. E, ima jedna ona grešnica, znaš ona. To ona što sam izjavila na radio, drugarica ovaj, ali uglavnom ne družimo se više. Pa to je, da. Ne druže se više, znaš, imala dva momka ta za mjesec dana. To, dan. Da, bukvalno. Nije tako baš, e, sad. Nije, nije. Dosta ja njih znam koje su, ovaj, tako. Za tebe. Što da ne? A ti se ne družiš s njima i nisu ti bliski? Ne družim se, poznajem ih. Što, mislim, ne družim se iz svojih razloga. Ne želim da se družim. A šta znači to za mene? Kako sam pa ja dobro, to, takav tip. Otkud ti znaš da li ja možda foliram ovdje neko što kao naš? A dobro, znam spolja da foliraš, sviram, brate. Ali znam kakav si u prirodi, tako da. Trubu. Da. Da. Usnu harmoniku. Ti imaš ovakve reference, malo sarinske muze. Da. A i možda su ovom realitiju prosvetli. Možda. Možda, da, godine, možda, sva, možda shvati da je to gubljenje vremena da. Sa tim... Praznim dušama. A i 25 godina je stvarno neka prekretnica, mislim, u da, životu. Da, jeste, jeste, jeste. Stvarno čovjek treba postane ozbiljniji malo. Da. A? Pogotovo za nekoga poput tebe. A što, evo, opet te pitam, kakav sam to ja? Ne, pa ti si tako, ovaj, baš si ono,
I živio si se, stvarno. Pre nekoliko mi baš pričao da više, znaš, da baš osjeća da je vreme da se skrasi posle zadruge i da, da je to će se posveti nekim ozbiljnim stvarima. Da. Drago mi je zbog tebe. Pa istina, pa istina. Pa da vidiš ti mene pre dve godine i sad. Dva različita lika. Dobro, imala sam prilike da vidim. Pre dve godine imao vezu od 7 meseci. Ove godine nema. Od 7 dana. Da. Eto, šta ti je život? Sutra brak. Za dve godine... Dete tu patikit. Za dvije godine nema ni vezu kao... Za dve godine je frizura ko Sandi. Polako ideš ka nekom ludilu mozga, totalno. Boga mi treće boje za dve godine ko glumac. Da, tačno. Za dve godine... Šanac. Igre Šaravi, evo. El Šaravi. Stefan El Šaravi, znaš igrača toga? Futbaler? Ne znaš? Za Rom? Ne, brat igrao je u Romi, u Milanu. Igrao je preko negde, tipa u Kini pa se vratio. Ima tako. A gde je sad, gde je sad? U Romi? Mislim da je sad nazad u Romi. Stefan El Shaarawy. Da. Ali... Egipćanin, jel' tako? Nije, on je bre... Italijan. Ali je realno poreklom Egipćanin. Pa ne znam. Znam da igra za Italiju, nego... Fuj! Gle ovo.